i svake nedelje. Da, kao i svake nedelje, tako i ove, vidjet ćete nešto od vašeg stvaralaštva. I za ovu nedelju odabrali smo priču koja se zove Liciterska srca, snimio Dobrove Pantelić iz Donjih Brezovica. Jako su bili samo za vikend na snimu. Može, ponesi. Prvo idem ja. Pa? Ja sam iz Draginca, zovem se Bratislav Fajić, zvani Baća. Bavim se liciterstvom 20 godina. Moj otac je radio, ja sam to nasledio. I imam, hvala Bogu, troje dece, koje smatram da će jedno od njih troje naslediti ovaj put. Bavimo se tako, radi tradicije. Volim ovaj posao, lep je, sladak, srce liciterstvo tako, da momci kupuju devojkama. Ovaj zanat je vrlo redak. Još se danas kod nas u Podrinju i u Rađevinu održava. Tradicija je da momci devojkama kupuju one srca liciterska. To je odraz vašara. Idemo svu po vašarima, prodajemo od toga, živimo koliko možemo, mada je ovo vreme nezgodno za pare, narod je osiromašen prema tome, jer znaš dobro. Prijatno. Hvala na svemu. Na zdravo. Videli ste kako izgleda to na vašarima. Danas ima inače dosta vašara širom Srbije.